to pozi sa mamom i njegova mama kaže kako nas dve njega zaklupljujemo. Što, bila priča što mi, za, o, o što mi pričamo, što mi pričamo sa njim, što od kad je došla ona ovde, pokušava da mu pomogne, da mu kaže, ajde podigni se Anđelo. On vrlo dobro zna koliko ja ozbiljne razgovore sa njim vodim. Da to uopšte nisu glupi razgovori. Da su tu veoma ozbiljni razgovori, ozbiljne teme, reči koje ja izgovaram. Posle svega jebenog toga sam ja sa tobom! Šta ti nije jasno tu, bre? Dobro, Anđelo, smiri se, molim te. Znači, ajde, uopšte ne želim ovo da... Ajde, idemo napolje s njim. Ne mogu da verujem. Stani, Anđelo.